Kao što je najavljeno iz Vlade Republike Srbije, u sve apoteke širom zemlje danas je distribuirana određena količina zaštitnih maski. Prema rečima direktorke apotekarske ustanove Pirot Slađane Zlatković, to nisu trebovanja apoteka, već centralizovana isporuka koju organizuju Ministarstvo finansija i Privredna komora Srbije. Mi smo prekjuče imali prvu isporuku, da tako kažem centralizovanu isporuku zaštitnih maski preko određenog dobavljača koji je odredio Ministarstvo finansija i Privredna komora Srbije. Oni su odredili i broj rukavica po njihovom modalitetu, broj gustina za stanovništva ili već po kojim kriterijumima. U svakom slučaju, dobavljači dostavljaju po spisku apotekama koje su određene. Naše sve apoteke u gradu dobijaju, kada je, da kažem, ta redovna neka isporuka, po 1000 maski po prodajnom objektu. Osim za opštine Babušnica i Dimitrovgrad, naše apoteke dobijaju tamo po 500. Znači, to nije naša potreba, niti količinu koju smo mi hteli, nego je to tako određeno. Tako da distribucija za sada je išla prekjuče, a evo već danas je nova isporuka, uz najavu da će biti još vrlo brzo. U apotekarskoj ustanovi Pirot poštuju preporuku vlade da maske ne smiju biti skuplje od 120 dinara. U prodajnim objektima u Pirotu cena zaštitnih maski je 110 dinara. Ograničena je količina maski koju kupac može da dobije. Da, mi smo poslušali opštu neku preporuku, znači maksimalno 10 zaštitnih maski može da kupi pojedinačno naš korisnik usluga. Kakva je situacija sa dezinfekcionim sredstvima, sa alkoholom? Sa alkoholom, nažalost, je loša situacija u smislu mi dobijamo povremeno zaista minimalne količine koje ponekad nisu vredne ni pomena, u smislu neke značajne. Naravno da sam ja i svi moji šefovi apoteka daju svoj maksimum sa dobavljačima, svi se ponosno trudimo koliko god možemo da obezbedimo što alkohola, što ostalih dezinfekcionih sredstava. Od dezinfekcionih sredstava u apotekama ima trenutno gelova za suvo pranje ruku i za dezinfekciju, alkohola za sada nema, očekujemo neku količinu hidrogena, koji se eto isto pominje kao moguće sredstvo, naravno, za dezinfekciju. Eto, to je što mogu u ovom trenutku pouzdano da vam kažem. Nažalost, rukavica nema. Takođe imam maltene svakodnevnu najavu, ali to zaista dok ne bude stiglo u našim apotekama ne bih smela da dam nikakvu prognozu. Kako Zlatkovićeva ističe, iz dan u dan sve je teže obezbediti redovno snabdevanje apoteka, ali je za sada stanje redovno i u pirotskim apotekama nema nestašice lekova.